Nisi na odmoru. Od prvog. 500 puta sam ti rekla, ali ti očigledno gubiš čulo sluha čim ja progovorim. Pa danas je prvi. Unutra, čekate. Sad stvarno? Ta priča je gotova. Čudi me da nisi i sad došao mrtav pijan. Nisam. Mogu te slušam, stvarno. Direktore, Charlie je stigao. Aj posjećamo, ne mogu sad. Bato, sve noktiće te iščupam. Onako jedan po jedan. Čekaj bre, ljubac, plako. Ma vrati lovu, imaš prst za manikir. Ljubim ja tebe. Ajde. I ja tebe, i ja tebe. Ja, ajde. Ćao, ljubim. Slušaj. Gubimo infrativu. Kako to misliš? Lepo. Napušta nas. Na izdisaju je terminalna faza. Bye bye, stare vesti. Kapiraš? Čekaj, slovo. Ja već trpim reality programe, politički savjetnik je, prekraje mi report... Ne dam vesti, bre, ne dam, to je totalni medijski mrak. Pa te bre, smiri se čoveče, šta ti je Čarli? Pa niko ne ukida vesti. Nego? Ništa, malo ćemo ovih. Modernizujemo, malo ćemo da prilagodimo ukusu masa, mislim, modernog čoveka, razumeš? Odaći ti tajno, ajde. Smislio sam najveći format u istoriji svjetske televizije. Reality vesti. Reality vesti? Šta kažeš? Ne znam šta da kažem. Pazi ovako. Vesti počinju normalno iz studija. Tako. Ali, voditelj nije u studiju, nego na ulici, među ljudima. I ti vesti uživo saopštavaš ljudima direktno u facu. I onda mi gledamo njihove reakcije. Razumeš, u fokusu je čovek, njegova misao, njegov stav. I onda jedan čovek protiv drugog čoveka, sukobljavaju se mišljenja. I jedan drugo kaže, ovo drugo kaže, počeo se svađa. Onda imamo lutećeg reportera koji ide, jedan ide kod ovih starleta, drugi ide kod kriminalaca, pa se onda oni svađaju, pičkaraju se jedne preko drugog, možda to se desi neko ubistvo i jebem ga, nema pojma. A prva nagrada bude nešto u pičku materinu veliku. Kako ti si? Ja to ne mogu. A daj, nema da me zajebaš, ti nemaš. Dao sam ti da budeš urednik informative, jel imaš platu do jaja, imaš? A ti ne možeš, mogu, ti ne možeš, možeš neko drugi, kapiraš? To neće ni na što da liči prvo. Čali bre, ali ljudi to obožavaju. Šta ja tu mogu? Pa ljudi da vole klasičnu muziku i slike evo Leonardo DiCaprio, ja bih im dao... Vinče, dečko, naš pa dao bi je bre. Dao mi, znaš ti koliko ja volim naše ljude, bre. A ne vole, vole guzice, vole sise, vole strlete, kriminalce, jebem li ga, šta ja sad tim da radim? Čovječe, ovo će nam povećati rejtinge, u ostalo moramo da imamo neki keš. Keš? Slobo, pa nije valjda sve samo u kešu, pa ako budeš gajao od starlete i kriminalce na televizijima, ti niknu po cijelom društvu. Ma daj, nemaj pričati, to je zabava. Ljudi to vole, jednostavno zabavljaju se gledajući te mučenike, te nesrećnike što se tamo valjaju. Razumeš? Gledalci su srećni, zarada dobra, a win-win kombinacija. Kad treba to da počne? Ljubac, samo još 10 dana. Još 10 dana i imaš svu lovu nazad, plus bonus, pa da. Sad radim jedan projekat koji ne može... Manitana, majmune! To je projekat koji... Jebem ti mater, ja malo, znaš?
Ti ćeš meni da... Spuštaš slušalicu. Šta se desilo? Alo, ljudi! Dobro, dobro, ajde, kapiram, ali nije mi nešto smešno ovo. Ljudi! Ljubac, ti si, a? Pa, znaš da ti ja nikad nisam ostao dužan? Nikad ja nisam zavrnuo za lovu, Ljubac! Samo mi treba malo vremena. Teška su vremena, jebi ga. A... Biće brzo, obećavam, Ljubac. Ajde, ljudi, pobogu, pustite. Ne, ne. Ljudi, nemojte da lajkujete, bre. Alo, bre, ljudi! Nemojte da lajkujete, bre! Me čujete? Nemojte da lajkujete više! Ne znam, stvarno ne znam ko me ovde drži dalje, ali možda... Možda me stvarno raznesu. Zovite policiju, molim vas. Ljudi. Pa kakvi ste to ljudi? Pomozite mi ko Boga vas molim. Nemojte da lajkujete, molim vas. Nemojte, zovite nekog, uradite nešto. Pa možda me stvarno ubiju. Ovo su ozbiljni kriminalci, bre. Ovo, bre, nije zezanje, bre. Ispunimo želje gledalaca. Nemojte, ljudi. Nemojte. Nemojte, prekrije vas. Prodaću vas sve što imam. Prodaću sve što imam. Nemojte kad vas volite. Thank you.
Hoćeš da te vodim u bolnicu? Ili kući? Da odmoriš, ne znam. Ne mogu da verujem. Milion ljudi je želeo da eksplodira. Nano? Daj mi tri bensedina i čašu vode. Kako je moguće da se baš ničega ne sjećaš u vezi sa otmičarima? Ne znam, neki miris, detalj, nešto. Nedelju dana su te držali. Ne znam. Sve je kao neko imagli, kao... kao da sam neku lošu drogu popio. Vidi, mi smo nastavili da radimo maksimalno profesionalno. Evo, ovde su ti rejtinzi. Može da pogledaš i neke reportaže ako hoćeš. Prešli smo na novi format. Kakav novi format? Reality vesti. Ovo ti je na temu trgovinskog rata. A sada vesti sveta. Sjedinjene Američke Države i Kina nastavljaju trgovinski rat uvođenjem novih carina. Kako to komentarišete? Pa, Kina će kad tad jebati mater Americi. Ajde, čuti, biberčino jedna. Trump je zakon. Što pričaš, bre ti, jeli? Šta je bilo? Kome se obraćaš tako? Pa ćeš pričati! Gasi, bre, ta sanja. Gasi to, bre. Pun mi je kurac ovog stanja masovne hipnoze. E, bre, kakvi su to ljudi koji te gledaju i žele da te ubiju. Ti si, bre, pametan. Napravi nešto od ove televizije kad ja već nisam umeo. A ja ću te podržati. Skini. Skini sve sa ove droge, znaš? Pomozi mi to. Pomozi mi, ti znaš da ja nisam zao čovjek. Napravi mi ljude koji neće želiti moju smrt. Skoro pa kao pravo. Divno, ne, zaista, baš je... postoji bezalkoholna rakija? E, mislim da se to zove bistri sok od voća. E, ne znam, moram nađi neki porok, nešto, neku kocku, neki prostitutki, kokain, nešto, ne znam. Podmeću šumske požare. Dobro, doman si dobio vesti kako želiš, ne moraš da završiš u njim. E, kad sam već kod požara, jesi ti spadali sve ovo? Sve. Maske, odeću, rukavice. Ljubac, ti si, a? Pa, znaš da ti ja nikad nisam ostao dužan? Nikad je nisam zavrnuo za lovu, Ljubac! Imam nešto za tebe. Nije to što misliš. Pa Charlie, mi više nismo zajedni. Pa nema li? Jesmo. Ponosna sam na tebe, stvarno. Pa ja onda moram da iskoristim neku minutu koju su verifikuju da ponosim. Vesti. Dobili sledeću informaciju iz Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije. Biznismen Ljubiša Ljubac Mileusnić je priveden zbog utaje poreza, navodi se u saopštenju. Puls TV saznaje da su pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, UKP, službe za borbu organizovanog kriminala, u saradnji sa poreskom policijom i posebnim odeljenjem za sprečavanje korupcije Višeg javnog tužilaštva u Beogradu, uhapsili Mileusnića. Više o ovoj vesti u sledećem izdanju informativnog programa Puls TV. Hvala vam što ste nas pratili. Nakon vesti sledi kulturno-umetnički program. Želimo vam prijatno veče.